Dobar dan. Počinje poslednja u nizu ovonedeljnih emisija posle ručka. Pa ako ste umorni od gužve, prevoza, posla od 9 do 5, punih kontejnera, bilo šefa, pritiska i tako dalje, danas imamo temu za vas, a to je povratak na selo. A ukoliko živite na selu, ja vas molim da se danas uključujete u našu emisiju i da otvoreno kažete koje su prednosti, a koje mane u odnosu na život u gradu. Sa ove strane imamo goste koji će nam pomoći da dođemo do zaključka gde treba ići da bi se stvarno lepše živelo. Sa nama je Marijan Rističević, narodni poslanik. Dobar dan, poštovanje i dobrodošli. Bolje vas našli. Uroš Davidović, ja bez njega ne bi umela ovo da počne. Tamo posla, evo ja sam kao kod kuće, tako reći, da kažemo. Ajde, zbaci kao i isti smo kući. Pa jeste, da bome, tako je. Šta god treba, tu sam tamo posla. I Verica Rakočević, dakle, modne piste, crveni tepisi, žena koja je prosto birala da li će da živi u Parizu, u Rimu, u Londonu, bilo koji deo Amerike, a ona izabrala šta? Izabrala Avalu. Moja mesna zajednica je Vrčina, opština Grocka. Tako da je moje prebivalište posle Kralja Milana jedno lepo, lepo, lepo mestašce. U stvari, to i nije mesto. Mi smo kao neko naselje i ne bi ga menjala ni za Dedinje, ni za Pariz, ni za London, ni za New York, ni za jedno mesto ga ne bi menjala na svetu. E, pošto ste vi imali mogućnosti da birate i da ga menjate, onda te reči imaju pravu težinu kada se izgovaraju. Da li imate na tom imanju bilo šta od voća, povrća? Da li ste tu zemlju doživjeli kao nešto što rađe? Ne, ne. Ja imam tu sreću da moja ćerka ima ogromno imanje na Kosmaju. I ona se time ozbiljno bavi, ima i životinje, i voće, i povrće, tako. Ima veliki plac, naravno, imam samo 12 stari placa. A i prosto ja svaki dan idem na posao, ja sam od ujutru do popodne na poslu u gradu i nema prostora za tako nešto. Doduše, Veljko je tražio jedan deo placa da tu napravi baštu i to je tako bašta bila možda jedno mesec, dva. Kad sam ja videla da od toga vajde nema, posadila sam travu, naravno. Ali se sad ozbiljno nosim mišlju da kupim jedno pola hektara malo dalje od moje kuće, tamo na Trešnji. Baš sam evo sada gledala neke placeve. I da se u nekom periodu, kad hoću da se odmorim od svega, moram priznati da baš nema mnogo vremena. Jer ja posle 35 godina rada, na moju sreću i dalje mnogo radim. I dalje to što ja radim se traži i nemam problem da, nemam krize u poslu, tako da, a volim svoj posao. Volim svoj posao isto onoliko koliko bih volela da mogu da i neku svoju baštu. Doduše, ja sam se posvetila cveću, tako da svakog proleća do 200-300 biljčica ja posadim u roku od dva dana. To moja gospođa Danijela koja prodaje cveće zna. I uopšte nemam problem da pola kilometra nosim tako brdo, kese ogromne sa tim cvećem, negujem svoje borove, svoju travu i zaista buđenje na selu i odlazak na spavanje na selu i mentalitet ljudi koji vas okružuju, iako se dosta toga pokvarilo čak i kod ljudi na selu, moram da priznam, ali bez obzira moje komšije su savršene, prihvatili su vas? Ne, prihvatila sam i ja njih i oni mene. Prosto kad ste normalni, kad imate jedan normalan ljudski odnos, kada ljude ne delite na ljude da li su doktori nauka ili obrađuju zemlju, kada samo gledate u čoveku čoveka, onda vam se prosto, to je zakon akcije i reakcije. Ono što emitujete, to vam se i vrati. Ako emitujete prijateljstvo, to i dobijete. Tako da ja mogu onako mirno da otputujem gde god hoću, 10, 15, 20 dana, moje komšije su tu da paze na moju kuću. Evo, mi smo snimali doktore nauke koji obrađuju zemlju. E, to, zašto da ne? Tako da znate da postoji te kombinacije. Pa kako da ne postoji? Ali to nije ni bitno. Ja bi obrađivala kad bi imala vremena i kad bi imala mnogo zemlje, vrlo rado. Evo i čerka Verice Rakočević je isto na Kosmaju. Tu je čovjek koji će da nam odgovara na pitanja koje će biti od ljudi koji već žive generacijama na selu. Tako da ja predlažem da napravimo sada zaista kratku pauzu. To nisu one pauze kad gledate film pa zaboravite šta ste gledali. Ovo je kratka pauza da nas kasnije ne bi uopšte prekidali u ovom razgovoru. Telefon će biti ispisan na ekranu. Javljajte se i sa jedne i iz urbane i iz ruralne sredine. Merklan.
U studiju je već počeo razgovor o isplativosti i to jeste prvi segment za koji sam seljak kaže tri generacije su potrebne da se od nekoga napravi dobar, normalan seljak koji ima i neku rezervu u slučaju neke nepogode, a samo jedna generacija ili jedan mesec da neko postane građanin. Sa druge strane, postoji, ne mogu da kažem još uvek ekspanzija, ali neke javne ličnosti su povukle tu crtu da mnogi mladi ljudi žele da odu iz grada u selo, pa je među njima Nikola Kojo, Minićka, Nenad Jezdić, pa Verica Rakočević, da ne nabrajam dalje. Sloboda Vojin su otišli iz selo. Sloboda i Vojin Ćetković. Dakle, mnogi su otišli na selo da bi normalno gajili decu i da bi imali nešto što se danas zove normalan život. Međutim, za to su potrebne pare. Evo, kaže Verica, nisu. Kako nisu? Ne, nije istina. Kako? Evo, sad ću da vam kažem odmah. Sad ću odmah da vam kažem, potrebne su pare ako govorimo o gospodin Marijan o čemu priča. Ako hoćete biznisom na selu da se bavite, ako hoćete životom na selu da se bavite, nije istina. Zato što kompleks sela, odakle je 95% nas poteklo, je upravo dovelo do toga da se sad kao priča na taj način. Vama u gradu jedan jednosoban stan na Karaburmi košta 50.000, minimum eura, je li tako? Jeste. Vi na Avali konkretno možete da nađete u tom kvalitetu pristojnu kuću. Kod mene, preko puta mene, se prodavala kuća, 120 kvadrata, 12,5 ari placa, sređena. Ne, naravno, Đorđeti namešta i ne znam, ali sređena onoliko koliko je sređen jednosoban stan na Karaburmi, 120 kvadrata kuća, 12,5 ari placa za 18.000 eura. 18.000. A od čega da žive ti ljudi koji odu tamo? Čekajte, izvinjam se. Čekaj, od čega da žive? Od čega žive u stanu od 50 kvadrata? Od dve mrsko male plate. Čekajte, tu platu će isto imati i ovde. Ima autobus ispred kuće. Čekajte samo malo. I putuje autobusom. Malo, ne znamo, eto, samo kad smo kod povratka na selo. Evo, baš pred, a bukvalno pred ovu emisiju, me zvao čovjek, zove se Dule Novaković iz opštine Ljubovija. Ja ga pozdravljam sada. Orovičke planine se zove selo. Čovjek je zvao da dođemo kod njega da snijamo. Selo je udaljeno 15 km od opštine Ljubovije. Nemaju put, apsolutno nema puta. Već tri automobila je polomio, ne može da dođe, trebamo u 45 minuta da je prešao tih 15 km. Potrošnje goriva 15 litara po 15 litara na 100 km, kako god hoćete, još jače. Znači, lepo je to. Kad vi kažete, Verice, vi ste divan kreator, ja vas poštujem, naravno, ali moramo da budemo realni. Niste upravo. Znači, jedne, vezano za to da ste divni kreator, da vas poštujem. Ne, ja sam, da li sam divan kreator, to treba da kažu žene, ali kad računicom tom... Tom računicom, kad idete, niste upravo... Pa ne, ali, Verice, jedno je ta romantična... Ne. Ne, samo malo. Praktično. Jedno je romantično viđenje sela kako vi ovde predstavite, koje je sjajno. To je lepo i što je Sloboda Mićalović, Vojin. To je druga priča. Ali to je druga priča. I vaša priča je druga priča. Nije. Jeste. Nije. Ja autobusom idem na posao. Pa dobro, lepo. Ali to je već grad. To nije selo. To nije pravo selo. Čekajte, pa smo mi ovde došli da pričamo o povratku prirodi i životu. Povratku prirodi. Ajde, pa onda idite kod ovog Novakovića 15 km. Se vozite svaki dan do Ljubovije, pa eto to vam je selo. Čekajte, ali vi idete u ekstrem. Vi idete u ekstrem. Ja sad pričam o drugoj stvari. Vi kažete život na selu je skup. Ja kažem jeftiniji nego u gradu. To je sigurno. Sad ću vam reći, moj muž ujutro kad mu se spava, ja nemam taj problem, on nastavi da spava, da ja ne bih kidala živce da ga budim, ja lepo ustanem, imam lastin autobus ispred kuće, sednem u autobus, uzmem novine ili uzmem telefon, čitam novine i ja dođem... Ali vi imate lastin autobus, znači ja bi to dovao... Pa nemojte, pa jesmo došli sad ovdje da pričamo o životu na prokletijama ili da li je bolje... Pa i tamo žive ljudi. Pa naravno, da li je bolje živeti na Karaburmi u 50 kvadrata ili u vili od 120 kvadrata navali. Sa onim nameštajem, Đorđevim, kako se zove, Đordine. Ne, vi imate takvi Tahirović. Ali mi se razlikujemo možda, ali mi se razlikujemo ovdje u ideji šta je to selo i povratak na selo. Ja ne znam o čemu mi pričamo. Da li je ovo tema, ovo gospodin Marijan što priča, da se treba posvetiti proizvodnji i radu i poljoprivredi ili izmestiti se iz blokova gde vam deca nemaju vazduh, gde vam deca nemaju šta da dišu i gde idu po betonu, da dođu da gaze po travi, da sade cveće. To su dva koncepta, to su dve potpuno odvojene priče. Ali se uroše, ali se ukraštaju. Dakle, čime se bavi vaša ćerka? Ona je dizajner interijera, ali se bavi
i sa svojim radnicima, naravno, da ne preterujemo, i svojim voćnjakom, i svojim povrćem, i svojim životinjama. Ali on živi od toga, Verice, to je veoma bitna stvar. Pa ja ne znam da smo pozvani ovdje da pričamo da ćemo da živimo od toga što proizvodimo na selu ili da li je... I jedno i drugo. Evo koja je opcija. Dakle, savjeti ekonomista su sledeći. I ja molim vas, poslaniče, da vidite koliko u ovom ima razuma, da ukoliko želite da se izmjestite iz grada, odete u neku od opština koja se nalazi u blizini bilo kog većeg centra zbog vrtića, osnovne škole. Ne smijete da date dva otkaza od jednog. Govorimo o porodicama. Bez obzira da li imaju ili nemaju decu, ne smiju dva otkaza od jednog. Uvijek jedan ostaje u radnom odnosu radi tog minimuma koji se odnosi na egzistenciju. I da imate škola, dom zdravlja, vrtić, put i to je to sasvim dovoljno da se umjesto 50 kvadrata na Karabu... I onda recimo ostanete trudni na selu, što je bilo poželjno, i vi kao trudnica na selu nemate prava. Ista kao trudnica koja je u nekom radnom odnosu. Stvarno? Pa naravno, pa nemate... Nemate porodiljsko odsustvo, mislim, nemate plaćene stvari i tako dalje. Da, to stoji. Ali trenutno dom zdravlja je ista. Postoji, mi se inače zalažemo za to, ali ne da se ljudi vraćaju na selo. To je vrlo, vrlo iluzorna. Ovo što priča gospođa Rakočević, to je jedna lepa, romantična priča. Ali je realna i traje godinama. Pa ne, to je u redu, ali to treba da se dešava, što da ne. Ali to nije rešenje problema srpskog sela, odnosno miliona ljudi koji nas sad gledaju i koji već žive na selu. Ono što je važno, to je da ti ljudi koji sada žive na selu, da mi njima omogućimo uslove da oni ne odlaze. To je najvažnije. A to će gospodin Marijan da objasni, pošto je meni malo preobjasnio. Ali, sama ideja toga da će sada masovno da se ljudi vraćaju na sela u Srbiji, to nažalost nije sada realistično. Ono što je bilo poželjno, to je da se vraćaju žene, i to ne odete žene na sela, da se udaju tamo, to bi možda imalo nekog smisla. Se vraćaju cele porodice, osim iz tih, da kažemo, više zdravstveno-edukativnih razloga, kako god ovo što je rekla gospođa Rakočević. Greška. Pa dobro, ja sam stavio s tim ljudima. Evo konkretan slučaj, neću pominjati ime, gospodin A, ću reći, inženjer elektrotehnike, žena, asistent na jednom fakultetu. Dobro. Radio, ona još uvijek u gradu radi. Opet govorim o prostoru gde ja živim. Da. Imao je neku platu on, imala je neku platu ona. Čovjek je ostavio svoj posao. Žena radi i dalje zato što imaju 10 dece pa je stalno na bolovanju. Kupio je 90 koza. On čuva koze svaki dan. Ja kupujem od njega i surutku i mladi sir. Ne samo ja, nego pola Beograda. Da, ali to je više ekces. I on zarađuje fenomenalno. E sad, mi ovdje apsolutno imamo dva koncepta. Jedan za koji je kompetentan gospodin Marijan i koji može vama da odgovori kao poslanik na kakve su zakonske... Ja nemam pitanja. Ali kažem, pa da bi mogu gledocima. Pa dobro, da, gledocima, tako. Dakle, postoji koncept koji je objasnila Verica, a to je da nekim ulaganjem u 90 koza vi možete da živite i da hranite... Odlično. 10 dece. 10 dece, nevjerovatno. To ima čovjek sreće što živi tu pored Beograda. A nije to sreće, nije to sreće. Znači, to je izbor gde ćeš da se seliš. To je koncept. Nisam sigurna koliko je to lutrija. To sam htjela i vas da pitam. Dakle, kada se kupuje plac, ja molim samo režiju da pusti pokrivanje da bi slika bila jasnija. Da bi slika bila jasnija, da vidimo cene zemlje u Srbiji. Ovo je isključivo zemlje, ne govorimo o kućama. Molim vas ako možete pokrivanje samo da pustite. Zemljišta, kao zemljišta. Evo ga, znači 20 evra Sopot, za Boga. Ovo je koliko košta... Najurađenija opština, najurađenija opština Sopot. Sve ima. 30 evra Surdulica, 40 evra Lajkovac, 80 evra Smederevska Palanka, grad. 113 evra Šabac, 230 evra Gornji Milanovac, 230 evra Bogatić, 250 malo skuplji Banat, ista cena Lapovo, ista cena Takovo, malo 20 evra skuplje Valjevo, 470 je Niš i 840 evra je Vrnjačka Banja koja nudi više mogućnosti. Ovo su podaci iz štampe iz 2017. godine. Koji podatak, Marijane, nije tačan? Ne, ovo dole ništa nije tačan. Od Sopota na dole? Pa nema ni jednog hektara u Srbiji poljoprivrednog zemljišta koji vredi više od 20.000 evra. Nema, da, ali ovo je bilo paru dato. Jeste paru, da. Ovo je građevinsko, ovo nema veze s poljoprivrednom. Nema veze s poljoprivrednom, da. Ovo je opcija u kojoj čovjek može da se bavi, doslovce čime hoće, da li će da proizvodi plastične posude, da li će da gaji koze, da li će nešto da sadi. Nije to. Ima manje i više udaljenih od centara. Znači, Ministarstvo poljoprivrede je nedavno donelo
promenu jednog pravilnika koji definiše prodaju proizvoda na kućnom pragu. I taj pravilnik, ta promena tog pravilnika je pozitivna. Znači, relaksira se prodaja na kućnom pragu, ali taj pravilnik je došao, odnosno na poljoprivrednom gazdinstvu, ali taj pravilnik je došao posle, na primjer, 10-20 godina, odnosno na kad je on trebao da ikad bude donešen. Dakle, to je, nije uopšte tako lako. Poljoprivreda je skup sport. Nisam ja rekla da je lako, ja samo gledam da li je lakše i lepše nego u gradu. Nisam rekla da je lako, da je lepo od toga. Pa zavisi, to je vrlo široko pitanje. Ako živite tamo u opštini Ljubovija... Imamo sat vremena, Uroše. Imamo sat vremena. Znači, evo šta je... Molim vas, Marijane, dakle, da neko želi da kupi stan, znači, nema ništa. Nema šta da proda, nema 50.000. Ni za jedna osoba na Karaburmi, ni za ovo čemu smo pričali. Koje su mu šanse da za neki novac koji pozajmi, od banke, od države možda. Ko će mu pozajmiti novac od banke ako nema šta da stavi na hipoteku i ostalo? Pomognu mama, tata, pa snalaze se. Poklanjaju za džabe kuće po Vojvodini. Po Vojvodini se poklanjaju... Za 3.000 eura, za džabe se poklanjaju kuće. A gospoda neće da živi, radije će da živi na Novom Beogradu u bloku, da kaže ja sam iz Beograda, nego da ode tamo. Šta će da radi tamo u Vojvodini? Šta će da radi? Kuće od 3.000 eura. Evo recimo, evo ja odem tamo. Šta ću ja tamo da radi? Evo šta će da radi? Nemam zemlju. Šta ću da radi na selu u Vojvodini? Ne, ne, ta kuća ima barem 5 ari placa. Ta kuća ima na što može da posadi. Kupus, paradajz, krompir. Pa nije gladan. Pa nije gladan. Pa ako mi je život, to da ne budem gladan, šta će mi takav život? Pa jer je bolje biti gladan ili ne biti gladan. Ne, moram. Pa da nećemo u 21. veku da pričamo o gladi. Jasno. Pa ja hoću da idem na more, neću da budem gladan. Ja hoću da živim, ja hoću da imam isto privatni avion, pa da ne moram da idem autobusom. Pa dobro, jedno je privatni avion, a drugo je to da li imate dovoljno za struju i ostalo. Znači, nije ta priča tako jednostavna. Sad ću ja kao jednostavna. A je sad svi ovi koji su ostali bez posla u industriji proteklih 20 godina, sad će oni kao da se vraćaju, pa će kao ta, to je skup sport. On prvo treba da kupi traktor, treba da kupi mehanizaciju, treba da kupi zemlju. Ako je u Vojvodini, ne može dođe do zemlje, prvo jer je preskupa, državna zemlja u nekim sobstvenim tokovima, nije dostupna, pogotovo ne početničnim poljoprivrednicima koji se tek počinju se baviti tim poslom, to je potpuno iluzorno. Ako hoće da živi, recimo, negde gde je zemlja jeftinija, istočna Srbija, on tamo ima infrastruktura zavisi od sela do sela, varira. Ali u svakom slučaju, znači, košta da se ode na selo, košta, malo košta da ode da se živi tamo, to je tačno, ali puno košta se tamo radi. I kad sve pogledate, evo, ovo što smo rekli... Evo, kaže da započnete život na imanju, potrebno je oko 15.000 evra za salaš u Vojvodini ili nekoliko stotina i... Pa da započnete život, ali jedno je život, drugo je posao. Proizvodnje. Znači, šta će onda radi na tom salašu u Vojvodini? Ne, ja moram da uključujem i gospodina Marijinu ovo da vas izmiri, da ne bi ja danas bila Maja Gojković, ali imamo nekoga na vezi, što je danas najvažnije. Dakle, ljudi, gledaoci, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Veliko poštovanje za sve vas i za vašu emisiju i za vaše goste. Hvala. Podržavam gospođu Rakočević. Da, lepo je na selu. Uroše 1-0. Pa dobro, nema veze, ne bunim se. Ali ima ali. Ali, da čujemo ali. Ali, ima jedna razlika. Da. Živeti u okolini Beograda na selu. Gde imaš autobus, izađeš na ulicu. Da, baš da. Ali je razlika Ljubovija i recimo mi Bajina Bašta, gde imaš 3 km do prve autobuske stanice. A vi zovete baš odatle, 3 km do prve autobuske stanice. Da, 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 ja sam osnija Bajina Bašta. A od čega li živite? Imamo i malu decu koja idu u školu peške. I Novaković ima dvoje dece, samo da kažem. E, zato htjela sam samo da kažem, gospođi Rakočević, da nije isto živeti u okolini Beograda na selu. Nije, nije, sigurno nije. I u zapadnoj Srbiji, Bajina Bašta. Jasno, recite mi od čega živite? Pa od poljoprivrede, stočarstva i maline. I imate decu, koliko vas je u porodici? Da, imam i decu, imam i unuče, imam sve. I unuče. Bravo, imam sve. Kaže, imam decu, imam unuče, imam sve. Da imam koliko je lako život na selu. U koliko sati gospođa ustaje, recimo? Pa, kad je ljetna sezona, zna se, pola pet. Pola pet? Da. Pa ja ustajem u šest. Pa i ja ustajem u pola pet, Uroše. Pa dobro, drugo je to. 11:30. Da. Imamo i krave, i ovce, i svinje, i malinu, i sve ostalo. Bravo. A recite mi šta vam fali, osim 3 km bliže stanica? Pa da to vam kažem, fali nam prvenstveno put. Jasno, jasno. Fali nam mehanizacije. Mi smo ipak zapadna Srbija, nismo mi ravni.
dekorna trava. Ne može dekorna veliki traktor kao u banani. Jasno, jasno. Da, jer sa kosačicom malom kosiš i ručno kosiš, sa volovima oreš. Jasno. Ne može traktor. A još samo jedno pitanje za vas. Da li je neko od vaše dece poželeo da ode u grad ili možda i otišao? Moji sinovi, oni rade u Bajsvašti, ali dolaze kući da rade na selu. Jer mi koji smo na selu nemamo, socijalno moramo da platimo, penziju nemamo, nemamo nikakvih neki ti prava, sad da ja kažem, neki ekstra. Znači moraš da radiš i od rada živiš. Mi na selu imamo sve, samo najmanje para. Pa da, keša nema, para nema, jasno. Gospodine Rističević, ajmo prvo da pomirimo ovo dvoje. Može da se pomire ovo dva? Pa ne svađamo se i da vam pomire. Ne, vi ste divno razpravljamo. Ne bi da pričamo o bavite ljudima, treba biti realističan. Ovo su potpuno druge stvari, tako je, da. E, sad sam ja Maja Gojković. Rističević, izvolite. Ovako. Od prilike se razgovaralo o posledicama. A da bi se otklonile posledice, moraju se otkloniti uzroci. Znači, trenutno su sela zbir manjih i većih staračkih domova. Prosečna starost na selu je 59 godina. 1200 naselja je manje od 100 stanovnika. Dučić je rekao, najgore je biti star, bolestan i siromašan. Ako se sve odjednom... Sve te tri stvari su pogodile seosko stanovništvo. Prvo industrializacija, pa kasnije metropolizacija. Gradovi nemaju neki poseban natalitet, ali ne gube stanovništvo. Stanovništvo gube sela i trenutno je još uvek bolje patiti za selom nego patiti na selu. Kada se uslovi života, lakše vam je ipak napraviti infrastrukturu u zapadnoj Srbiji nego je napraviti u Beogradu. U Beogradu kad pravite neku ulicu, jedan asfalt menjate drugim asfaltom, otprilike kažu, ma šta si mi ti tvoju, šta si mi zagradio ulicu? Ovi ljudi kad dobiju makadam su veoma zahvalni, kad dobiju grebani asfalt još su zahvalniji, a kad dobiju asfalt čak i bosi izađu na njega da igraju kolo zato što su konačno rešili jedan od svojih problema. Mi smo 90. godina mislili da pod teretom socijalnih i ekonomskih pritisaka, da smo finansirali teret socijalnog mira, mi smo mislili, mi koji smo živeli i radili na selu, da ćemo posle 2000. godine sve to što je bilo kao posledica industrializacije, kao preteranog odliva stanovništva, rešiti i napraviti neku vrstu ugovora sa narodom. Međutim, 2000. godine smo imali još 12 bolesnih godina. Dakle, tada je došlo do metropolizacije i oni koji su obećali, a ja sam jedan od njih, mada sam ja to napustio 2003. godine, da ćemo rešiti problem sela, to nismo uradili. Tako, posle 20 i nešto godina, mi smo došli u poziciju da stvarno budemo zbir staračkih domova i ukoliko ne zaustavimo odliv stanovništva i sela, imat ćemo problem sa integritetom, suverenitetom, slobodom, jer sve te teritorije koje su nekad naši preci oteli od divljine, od šiblja, šipraga i tako dalje, budakom, trnokopom, kako to negde kažu, i motikom, mi sada vraćamo u pređašno stanje. Dakle, izgubili smo nekoliko stotina hiljada hektara, a ja sam od onih koji zagovaraju da proizvodnja hrane, obnovljive energije i proizvodnja pijaće vode, da su to perspektive i da je značajnije za jednu zemlju da od zlata, dijamanata i ne znam čega je značajnije da ima perspektivu, odnosno da može da proizvodi ili proizvodi ove tri stvari. Dakle, energijom može... Ja bih zlato i dijamante ipak, gospodine Rističić. Energijom može... Ja neću iz iskustva. Neću zlato, dijamante. Molim. Na šans. Ja vam govorim, vi možete, kad nestane hrane i pića, ja ću vas pitati šta vam znači ti zlato i dijamanti, ne znači vam ništa. Pa berza, kupi se. Švajcarska, ja mislim, svoj ustav unela da su, između ostalog, i poljoprivredna zemlja, kad su pitali te ustavotvorce zašto to rade, oni su rekli, nemoj opet da ležimo na zlato, da budemo gladni. U ovom slučaju i ženi. Dakle, postoji i mora da postoji neki plan. Mi smo 2012. godine došli na 19 milijardi subvencije i podsticaja koji se ulažu na selo i ništa to njemu ne znači 19 milijardi. On će da pita šta je kod mene. Sada je ta cifra došla na 34 milijardi i ja mislim da treba još uvek da raste. Mislim da treba neke biznise prerađivačke, pre svega kad se izvrši rejonizacija i tako dalje, preseliti na selo i od ovih 630.000 gazdinstava treba se zalagati za tog malog čoveka koji živi tamo na planini, za ova mala poljoprivredna gazdinstva.
I čak je poželjno imati mešovita poljoprivredna gazdinstva. Da biste to imali biznis i priliku za biznis, morate približiti tim malim sredinama. Dakle, da ono što seljaci proizvedu na toj planini, na toj njivi, da ima ko da otkupi, preradi i da oni koji rade u bašti, vinogradu, voćnjaku, plasteniku i tako dalje, u preradi imaju šansu da dopune svoje prihode. To je ono što su se nekad mrštili na mešovita poljoprivredna gazdinstva, a što je čak i Evropska unija ocenila i voljna da podrži kao perspektivu u zapošljavanju ljudi i tako dalje. Pre svega, ne samo da je to problem poljoprivredni, to je sad problem kod nas i, rekao sam, integriteta, demografije, dakle, treba vraćati stanovništvo na tu teritoriju, jer koga izgubimo na tim, neko će drugi, a već smo videli kako se kolevkama najlakše osvajaju teritorije, kako je bela kuga najefikasnije etničko čišćenje. Dakle, postojeće stanovništvo treba zadržati, da se smanji pritisak na gradove i eventualno koliko se neko vrati, dobrodošao, ali taj ko se vraća prike iz grada ima neku šansu da pre započne taj biznis u preradi i tako dalje, a pri tome struka treba da im omogući, dakle, da unificira sve to, da poštuje rejonizaciju, da taj proizvod može da sa različitih regiona da se sabere negde iz veze, jer ja mislim da je izvoz poljoprivrednih, pre svega prehrambenih, prerađenih proizvoda šansa i da će tako da ta prerađivačka industrija može da povuče primarnu proizvodnju, jer naša poljoprivreda previše učestvuje u našem bruto domaćem proizvodu, procentualno gledano, sa 13%. To u zemljama koje imaju snažne poljoprivrede, Holandije i tako dalje, Danska, je daleko manji procenat, ali daleko veći bruto domaći proizvod i na tim sredinama treba ići na 5, 6, 7 hiljada evra po hektaru, a to se može samo postići preradom, da onaj ko, da nađemo hleba i posla i za oca u, za oca na njivi, sina u toj preradi, snaju na izbijačici, ne znam, pakovanju, vakumiranju, sušenih proizvoda, na hlađenju, skladištenju i tako dalje. Postoji više načina da se taj novac zaradi. Dakle, moramo biti još efikasniji. Ja sam za to, za sve ovo je lepo i ovo što priča gospodin Rističević, ovo što priča gospodin Rističević. Znači, niko ne može da kaže ništa protiv toga. Sve to pa sjajno lepo zvuči. Nije. Pa, mislim, lepo je, da. I tako to treba sigurno raditi. Šta je naš... Treba se boriti. Treba se boriti, tako. Naravno. Ali ono što je realnost, realnost je malo drugačije. Malo, mislite da to malo više košta? Da li fabrika za preradu koja se seli, ne znam, 60-70 km, 100 km od sirovine, od svoje sirovine, da li ta fabrika je jeftinije napraviti u Medveđi i Lebanu i tako dalje, ili je jeftinije napraviti recimo u Beogradu da je skuplje građevinsko zemljište, komunale i tako dalje. Ja mislim da treba dati šansu tom biznisu da se približi sirovini i da ćemo pola s tih problema reći. Dobro, dajte mu šansu, gospodine Rističeviću, tamo posla. Nije to uopšte pitanje. Ali ono što jeste pitanje, to je inače kako se formira poljoprivredna politika u Srbiji, ali ne sada, nije to sada, nego to je proteklih 50 godina. Recimo, bio sam u Surdulici pre možda dve godine ili tako nešto je bilo i u Surdulici mi pričaju tamo taj momak koji nas je vodio, jedan kolega, Dejan, sjajan čovek, dakle, pozdravljam ga ovom priliku. U svakom slučaju on priča o tome kako je tamo Tončev krenuo da gradi puteve ka selima, ka planinskim selima i da povezuje asfaltom, pošto smo već se skoncentrisali sad na asfalt, Surdulicu sa selima koje su udaljena po 10-15 km. Ali šta je problem? Problem je što su u tim selima sada žive već stare ljudi. Dakle, to je tamo izgubljeno. Šta on pravi njima asfalt? To je samo da ih lakše spuste do groblja ili do doma zdravlja, a realnost je to da to je onako se tu ništa specijalno neće desiti. Problem je što vrlo teško, vrlo malo ko ili sme da kaže ovoj zemlji da odredi ko je naš poljoprivrednik, šta je to što mi želimo da stimulišemo. Niko neće da kaže ovde. Naš poljoprivrednik je onaj koji ima 20 hektara zemlje u centralnoj Srbiji, 50 hektara zemlje u Vojvodini ili bude 100 hektara zemlje u Vojvodini i mi tome težimo. Ako neko ima preko 100 hektara zemlje, on treba da dobija manje subvencije. Ako neko ima ispod 10 hektara zemlje u Vojvodini, recimo, pitanje je da li ćemo moći da se bavi, ja pričam ovde samo o ekonomiji, tako da i on u principu treba mu pomoći da ima što više zemlje. To je vrlo, vrlo složena stvar. Jeste. Ali moramo, kad pričamo o poljoprivrednoj politici, o pravljenju toga, to treba se napravi da se formuliše tako da to ne zavisi ni od jedne partije, nikad više, jer to nikad, ikad, što bi se reklo. Jer to treba bude nešto univerzalno, nešto je rekao gospodin Rističević. Idemo sada, Uroše, ponovo, da bi slika bila jasnija. Meni je potpuno jasno čemu ti pričaš i ima smisla napraviti taj neki savez stručnjaka. Ne, baš nije to tačno kao što taj zaokret prema ruralnom razvoju, prema malim sredinama je napravljen. Recimo koze. Kada? Pa ima pomaka, ali sad baš napravljen.
Postoji strategija ove decentralizacije, ovo što je Uroš sad ispričao? Naravno da postoji. Recimo, da smo većinu, dakle, imaju u filozofiji Evropske unije, u zajedničkoj poljoprivrednoj politici. Kaže, nećemo da finansiramo milionere, nego milione. Dakle, tako smo i mi okrenuli blagu poljoprivrednu politiku, ne možete okrenuti skroz. Recimo, subvencije se više ne daju 12.000 po hektaru, nego 4.000 dinara, a ostatak novca i još više novca se upravo ulaže u te manje sredine putem odgovarajućih programa. Pa recimo za voćarstvo, za stočarstvo, premija za mleko opstala. Dakle, 90%... To je pozitivno ovo što priča gospodin Stičević. 7.000, 630.000 dinara vaš gospodin ima ukoliko su te koze umatičene i može da proizvodi drugi matični materijal koji je također negde koza umatičena košta oko 200 do 300 evra. Dakle, on već ima neku perspektivu i neko ko vidi od njega žele će to da prepiše. Ali ukoliko vi to imate, a nemate preradu da to preradite u uvozni sir, mleko i tako dalje, ukoliko nemate prerađivača, onda dođete u situaciju da on nema to kome da proda. Dakle, po meni treba dizati preradu, tu privrednu aktivnost koja može na samom selu to da povuče. Ja verujem da se tim putevima ne treba puno ulagati u seosku infrastrukturu. Dovoljno je da ono što ogrebete po autoputevima, da uredite autoput, dovoljno je za prvu ruku samo to da naspete po nekim atarskim putevima, po nekim seoskim putevima i ljudi će to ceniti. Možda ti putevi Tonče u ovom trenutku nemaju koga da povežu, ali možda će neko za 2-3 godine poželjeti da se vrati. Poželjeti da se vrati na svoju dedovinu. Ali ga treba stimulisati da mu je lepše. Da. Da. Možda će tu neko da ide na slabu. Ja razumem, Verica. Ja sam čak zalagao zbog tih nerešenih svojinskih odnosa, zbog ostavinskih rasprava, nerešenih i tako dalje, da država može poljoprivredno zemljište bez obzira na oblik svojine koje se ne izdaje 2 ili više godina i na tom će insistirati dalje, može pod istim okolnostima kao državno zemlje da izda u zakup s tim da dobijeni novac deponuje neke posebne račune kad se reši čija sve to zemlja zapuštena, da može da obešteti prethodne vlasnike. Trenutno imamo više stotina hiljada hektara zapuštenog poljoprivrednog zemljišta. Znači, treba nam nešto malo više novca, ali recimo da samo na 400-500 hiljada hektara, koliko je sigurno u ovom trenutku zapušteno, po samo 2 tone uljarice mi imamo oko 1 milion tona. Ako to preradimo u biodizel, dakle, ako te uljarice samo u biodizel preradimo, dakle, od tih 800 hiljada, možemo da dobijemo 320 miliona litara biodizela i tako dalje. Uroši, molite zapamti. Molim zapamti, ali imamo gledalce, nisam sigurno da li može više da čeka. Prvo se zahvali na strpljenju, dobar dan. Halo? Da. Hvala vam što ste čekali. Izvolite. Pa ja, dobro večer. Dobro večer, da. Ja sam samo htjela da kažem da je Verica Rakočević 100% u pravu. Aha. Ljudi se ne vraćaju na selo iz grada da bi pravili biznis. Jel zato treba naravno i para i treba znati, ali da se vrate na selo da lepše žive. Ne moraju da daju otkaz na poslu. Jasno. Odakle vi zovete? Ja recimo živim u Šimanovcima. Aha, i Šimanovcima. Većinarska opština, tu može Deč, Karlovčić, Kupinovo, to verovatno ste čuli za ta sela. Kako ne? Tu mogu da se nađu kuće do 10.000 evra. Jasno. I ne moraju da daju otkaz, oni odavde mogu da putuju, imaju dobru vezu. A koliko ljudi ima? Je li naseljeno to mesto gde vi živite? Je li naseljeno to mesto gde vi živite ili treba još... Naseljeno mesto, to je blizu Beograda. Ima i mladih, je li tako? I naši mestani iz cele Pećinačke opštine mestani putuju na posao svaki dan. Jasno. Ali i pored toga oni imaju nekak... Žive jednim mirnim životom, a to, kažem, ne more da daje otkaz. I sigurno će imati i neke prihode. Mogu da gaje basu. Sve te kuće imaju neke okućnice gde mogu da gaje basu. Da gaje zdravu hranu. Jasno. Da sade voće, da se rekreiraju. Ja sam, na primjer, jedan od tih povratnika. Od kako sam otišla u penziju, ja sam se vratila u Šimanovce. Meni je basa terapija. Ja kad odem u baštu, meni je to lek. To ne možeš da zamisliš ako nema baštu. A da li u kući imate nekoga mlađeg osim vas? Nemam nikog, živim sama. Ali ima mlađih ljudi oko vas koji isto tako kažu meni je bašta terapija, meni je bašta, da žive isto kao i vi? Ja znam. Pa znam, ima i tako. Ima, jel? Ima i tako. Svi ljudi koji imaju kuće na selu, koji žive, koji rade i ovde u Šimanovcima. Da, da, da. Oni kad dođu u kući, ja znam da se mlade žene koji ima isto tako je basta terapija.
Mi uveče odemo u baštu i ono leti, odem u 5-6 sati do 9 sati, pa meni je žao kad se smrkava što moram da se vratim. Verujte mi, razumete? Ja sve vas razumem. Tako da ja mislim da je Verica 100% u pravu, vratiti se na selo, da se lepo živi. Ima i vrtić, ima škola, ima dom zdravlja, ima sve. Ja kažem, putujete, sad će lakše putovati. Ja iz Šimanovaca pre stignem u centar Beograda, nego jedna moja koleginica sa Ceraka ili šta ja znam. Jasno, nego centar do Zemuna. Sve mi je jasno. Hvala vam puno što ste se javili. Uroše, oj njivo robio, oj njivo terapio, šta je ovo? Pa sad za nekog terapija ima i toga, terapeutski to deluje, ali kad treba čovjek da živi od toga, to je robio. Mi ćemo da vidimo, nije, dobro, ajde ovako, da malo... Lepše se spava posle. Posle robio se lepo spava. Pa sad, spavanje, kome se spava, to je drugo pitanje, ali sad je život u pitanju. Budno stanje. Dakle, snimili smo ljude. Nije taj život toliko loš. Nije na selu loš. Znači, mi ne želimo da prenesemo u emisiji Bolja zemlja, da je inače 10.15 će početi ovog vikenda, tu poruku da je život na selu loš. Samo treba budemo svesni mana i prednosti i da se borimo, ovo što sam rekao, da oni koji su tamo ostanu. Lepo je da dolaze ljudi turistički, lepo je da tu bude nekog prihoda u tom smislu i obnove, ali nije to budućnost srpskog sela. To što je par celebritija, zvezda, kako se kaže, hoće da žive na selu. Nije to par, veruj mi da nije. Da je par, ne bi pominjali, pravili emisiju. Pa dobro, ne bude 10, 20, 30, neće to nešto globalno sliku da promeni. Ali koliko njih je još otišlo? Evo sam si rekao, imaš doktora koji je otišao iz strana. Jezda na traktoru pravi svoju oreze. To je znači već njih osporo. Ali idemo dalje. Poente, evo, gledajte emisiju, dakle u nedelju imamo čoveka koji ustaje svako jutro i to je pravi poljoprivrednik. Znači, on ima ispod 40 godina, iz Đurđeva je, ustaje dakle u 5 svakog jutra, prvo nahrani krave sa suprugom, prvo nameri svoje životinje, onda on sedne da doručkuje, znači posle svojeg životinja. Dakle, taj život ima mana, to zna da bude i lep. Ima mana, ima prednost. A što je to ne žinja što je on sada da doručkuje posle svojeg životinja? Ne, slušajte, možda neko voli se budi, možda se njemu budi u 7 ujutru. Možda bi voleo da samo doručkuje, da posle ode da radi negde u gradu. Ma prvo, ja bi volala da spavam do 11 pa da kreiram do 3, ali moram da ustanem u 6 da bi završila sve što treba da stignem. Probajte da brinete od 30 krava i da im obezbeđite obrok i da živite od... Uroše, vi ste u pravu, sve ću da vam kažem, vi ste u pravu, ekonom, ja nisam političar, niti me politika interesuje. Nisam ja ovde, samo malim političarom. Ne, u ekonomskom smislu znači da treba stimulisati ljude, da ostanu na selu, da im se obezbede bolji uslovi, koliko sam shvatila gospodina Marijana. Znači, program je takav da se ide ka tome, ali treba objasniti i mladoj deci da je mnogo lepše probuditi se na selu, pa ako treba pomučiti se oko krava, nego džipati po splavu gde će neko da te gurne u reku sutra ili će... I nema gde da se igre, da ga ne bi udri auto. Ili da ne radiš, i da joj kupiš automobil, da ne mora da radi i da joj objasniš da je to model srećnog života. Razni scenariji su tu mogući. Molim vas, znači treba stimulisati i te mlade ljude, školovane, ne govorim, ne školovane, koji su završili, koji su inženjeri. Ja sam čitala 100 puta... A šta će nam inženjer na selu? Kako šta? A šta će doktor na selu? Sad si rekao, radio si... Doktor treba opće da radi u ambulanti. Ne pričamo o doktoru medicine. Doktor nauka. Koliko ste čitali da se recimo završila, ne znam, ovaj fakultet, muž ovaj, pa su otišli na selo, pa započeli biznis, pa žena koja izgleda kao anđeo, nosi gumene čizme, kaubojski šešir, izgleda fenomenalno i bavi se svojim domaćinstvom. Zavisi šta vam je izbor. To je lepa priča za ilustrovanu politiku. Ne, nije istina. Ali realnost je prilično drugačija. Što, ne čitate ilustrovanu? Realnost 60-70% da, ali postoje i ljudi koji rade na tome da se porodice vrate na selo, da dostojanstveno žive od države zavisi. Ja sam, samo u korist Vericinoj priči. Ja sam, evo, pre dve nedelje snimao jednog divnog čoveka iz Smedereva, iz sela Vodanj, koji je radio u Beogradu na špedici pre 20 godina, tamo 90 godina, onda se vratio na svoju dedovinu, tamo je napravio voćnjak. I sjajan voćnjak. Pa o tome priča. Ali to je jedan. Ja snimam čovjek. Ali zašto jedan? Zašto jedan? To bi onaj drugi prodao dedovinu i došao da kupi ovde stan. Ma tu dedovinu nema ko ni da kupi, tamo dakle ljudi odlaze. Drugo je dedovina u Vojvodini. Ne, Uroše, mislim da jako pogrešno pričam. Drugo je dedovina u istočnoj Srbiji. Evo ovako, znači, preporučuju se. Ima izbor svakog ko ode na selo. Dakle, možete stočarstvo, voćarstvo, ratarstvo,
Zavisi za prvo koliko para imate, čuli ste koja je cena ara. E sad ovako. To je bio ara u građevinske zone. Potpuno je drugačija računica. Ne, sad čekajte malo. Što se tiče poljoprivrednog zemljišta, kad registrujete poljoprivredno gazdinstvo sa 50 ara, vi stičete pravo da zakupite poljoprivredno zemljište u državnoj svojini. Ako verujete, u Srbiji, izuzimajući Vojvodinu, ima mnogo lokalnih samouprava koje donesu programa da to poljoprivredno zemljište nikad nije izdato. Dakle, postoji varijanta i šansa, ne morate imati vlasništvo na zemljom. Možete da uzmete zemljište u zakup, možete da uzmete dugoročno, smo izmenom zakona, da zemljište koje nije obrađivano u prethodne dve agroekonomske godine, tako čini mi se da sam ugradio amandmanom u zakon, zemljište koje je bilo u državnoj svojini nije obrađivano, može da se izda po početnoj ceni od 0 dinara. Je cilj bio da privede... 0 dinara je divna cena. 0 dinara je sjajna cena. Čoveče, pa nećemo da valda stimulišemo po 0 dinara ove Vojvodine da je gužu. Ne, ali recimo... Da je bitno gde, ako ćeš bolje živeti. Postoje različiti mehanizmi i cijela Evropska unija, njihova zajednička poljoprivredna politika, se sastoji od podsticaja koji su u ovom trenutku u našoj zemlji još uvek na nivou koji ne zadovoljava u potpunosti taj povratak koji bi bio moguć. Slika je veoma različita. Dobro, izvolite, ajde. Ne, evo samo da kažem. Znači, ja sam snimao, evo, baš po sve dve stvari. Ja mislim da je ipak bolje patiti za selom nego patiti na selom, pa izvolite. To ste rekli, to je i meni. Dve stvari, ma samo dajte samo tu patnju da izbegnemo nekako. Nije bitno gde, samo da ne patimo. Pa patnju ne možeš da izbegneš ako želiš da budeš građanin, a u duši si seljak. Stvarno nisam samo posla. Znači, samo vezno za poljoprivredno zemljište. Dakle, snimao sam baš dva slučaja interesantna u proteklih mesec dana. Jedno je gospodin Uverić iz Novog Kneževca, koji je tamo poljoprivredno zemljište u Kneževcu uzeo isparcelisao, znači pre njega su recimo to, pravili su table od po 500 hektara i zna se da table od 500 hektara. To je ogromna tabla za zakup državnog zemljišta. To možda izlicitira samo neko ko ima para i to puno para, kome to ne treba. I četvero, petero ljudi je licitiralo svu zemlju recimo opštine Novi Kneževac. To je mala opština, inače, veoma interesantna iz drugih razloga, osetljiva i tako dalje. I tu je Uverić uradio jednu dobru stvar. Ja kad neko uradi dobru stvar, trebamo skinuti kapu. Dakle, Uverić je uzo, podelio na manje table, stavio sve na licitaciju i nešto je to malo pokrenuo. S tim što posle iz straha neki nisu sve zatim. Ali recimo uopšte iz Zrenjanin, tamo imamo situaciju. Tamo isto bio je kod mene u emisiji Kleuc, zove fin poljoprivrednik, ja ga sad pozdravljam, pravi ratar. Oni imaju tu situaciju da im je većina državnog zemljišta izdato preko planova za investicije i onda recimo 10 sela koje je tada zakupilo državno zemlje. Opet govorite neproverene. Ne može većina zemljišta da bude izdata za investicijone programe. Može da bude izdato do 30%. Vi to svakako znate da stoji u zakonu, ali iz nekog razloga vi želite da budete veći pesimista od mene. Ne, gospodin, ja nisam pesimista. Dakle, ja sam optimista zato što sam posle duži niz godina dobio komšiju. Dakle, ja sam živim i sad u posljednjoj ulici, u posljednjoj naseljenoj kući. Više ne živim. Pojavio se komšija, pojavio se jedan, pojavio se drugi. Jedan se bavi nekim sitnim biznisom, drugi sad traži već parcelu da pravi plastenike. Dakle, nešto se ipak nešto pomerilo u posljednje vreme. Dakle, ne možete očekivati jednog pacijenta koji je bio na umoru. Dakle, ja sam već opisao da je situacija na selu ne loša, što vi tvrdite, već tragično. Ali da po tom pitanju treba nešto raditi i u ovom trenutku mi ličimo jednog pacijenta koji ne može odmah s operacijnog stola da uzme i da trči. Znači, treba prođe neki period rehabilitacije i za to nam treba vremena. Mi ne treba ništa da izmišljamo toplu vodu, mi treba da uradimo ono što su radi Slovenci. Dakle, približni uslovi života da budu na selu, kao što su i u gradu. Možda treba menjati zakon o teritorijalnoj organizaciji, možda te opštine treba učiniti manjim. Možda u zakon treba ugraditi da su opštine u obavezi da određeni deo sredstava infrastrukture i sredstava za infrastrukturu treba da izdvajaju za svoja naseljena mesta, jer se ponašaju centralistički određeni glavni gradovi i opština se prema svojim selima ponašaju daleko gore nego što se recimo Beograd i centralna vlast ponaša prema lokalnim samoupravama. Dakle, tu nešto treba raditi, nešto menjati da se taj kvalitet života postigne na selu i da bude veći. Ali ja i dalje tvrdim da prerađivačku industriju treba šansu za biznis i stimulaciju te šanse za biznis. U slučaju prerađivačke industrije treba seliti što bliže mestu proizvodnje. Dakle, nemam ništa apsolutno protiv ni jednog poljoprivrednika. Ja se slažem sa vama. Apsolutno što se tiče poljoprivrednika, odnosno prerađivačke industrije. Imamo nekoga na vezi, da čujemo kako je to u praksi u životu. Dobar dan, izvolite. Alo. Halo, poštovanje, programu ste, izvolite. Jovana Duško ovde. Poštovanje, Duško.
Halo? Čujemo vas, u programu ste, izvolite. Bukvalno me iziritirala ova priča, povratak na selo. Odakle zovete? Zovem iz okoline Beograda. Dobro. Ja imam nešto imanja, zaposlen sam. Dobro. Ali nemojmo pričati o okolini Beograda. Krenimo 100 km od Beograda. Ma, razumem, ali mi pričamo o okolini svih većih gradova u Srbiji. Da, nije Beograd... Shvatite, Jovana, krenite od Ljiga na dole. Uroš je potpuno u pravu. Ne kažem da nije. Kažemo da nije u pravu. Znači, to je katastrofa. Jasno. A recite mi, je li imate vi nekoga koji je tih od Ljiga pa na dole? Kako su njihove... Ne, nemam nikoga, ali znam... Ali šta je to njima loš? Putujem po Srbiji. Pa da. I vidim šta se dešava. To što mi pričamo, ja nisam primer, ja sam zaposlen. Jasno. I to je hobi moj, poljoprivreda. Da. Ali čovjek koji treba da živi... I da hrani decu. Da, da. Ispod 100 hektara u ovoj zemlji ne može da se živi. I to kakvih 100 hektara? Znači, ispod 100 hektara imanja ne može niko da živi. I to kakvih 100 hektara? Nije u pitanju bilo kojih 100 hektara? Znači, ne 100 hektara lupam na prokletijama ili šta ja znam. Tačno, ništa Vlasina, ništa Rajac, ništa Negotin, Pešter, sva tri Pomoravlja. Ja verujem što Boža. Pa je li tako? Sva tri Pomoravlja, isto to, ništa. Postoje delovi, hvala vam puno što ste se javili. Nije to baš tako tačno, ne može ispod 100 hektara da se živi. 80-90. Mi stimulišemo voćne zasade i to sa debelim novcima. Nije to tako malo, to Uroš zna. Dobro, to je dobro mera. Sadni materijal posebno zalivne sisteme, posebno protivgradne mreže. Dakle, na jednom hektaru, voćnjaka, na jednom hektaru voćnjaka, ukoliko je podignut u skladu sa nekim standardima, ukoliko je to voće produktivno, dakle, ukoliko to sorte koje sad ne znamo kakve su, dakle, neki prihod treba da bude između 30 i 40 hiljada evra. Znači, od 25 pa do 40 hiljada evra, u zavisnosti od vrste voća koju ste zasadili, na malinama je to možda i nešto više. Po pitanju proizvodnje u plastenicima. Cveće. Dobar, ne, samo cveće, govorim i o povrću. Plastenicima, dobro. Dobar plastenik ukoliko se greje. Dakle, a postoji šansa da se napravi, već sam rekao, i obnovljiva energija. Postoji šansa i da se žetveni ostaci koriste za grejanje i tako dalje. Dakle, mi na tom podizanju svesti moramo još ovdje da radimo. Možete na jednom hektaru staklenika da imate 500 jedinica. Znači, hektaru staklenika imate prihod od 500 hektara pšenice, kukuruza i tako dalje. Sad treba ljude specijalizovati za određenu vrstu proizvodnje s razmerno... A ko će da ih specijalizuje? Mora država da radi, mora da pravimo timove, moramo naporno da radimo, moramo da budemo posvećeni, nemo u svakoj školjci bisera, svaku morate otvoriti. Da vas pita, Marijane, nešto, molim te daj mi reći. Dobro, ajte, da. Zato što ne znam, ovo je tvoj prilog. Što više novca plasirati na selo, dakle, posticaj. Da ljudima nešto objasnim. Da ljudima nešto objasnim. Kad su posticaj u pitanju, znači to je praksa Evropske unije, mi se bez većih posticaja ne možemo takmičiti i mi moramo te posticaje da dižemo, ali ćemo dobijati onoliko koliko budemo izdvajali. Kad uđemo u Evropsku uniju, ako uđemo, mi ćemo dobijati onoliko para koliko smo izdvajali, isto tako kao što su Hrvati prošli. Dakle, mi to moramo podizati. To nije samo da seljak zaradi, to je u principu u korist potrošača. I on siguran da će biti dobro snabdeven po nekim nižim cenama. I što je najbolje u korist prerađivača, da bude siguran u sirovinu, da ima kvalitetnu sirovinu i da ima konkurentnu sirovinu, da napravi dobar prehrambeni proizvod i da može napolje da se takmiči, zahvaljujući jeftinijoj nešto radnoj snazi, zahvaljujući tome što su mi malo i snalažljiviji nego oni, dakle, da može da se takmiči na našem i na okolnim tržištima. Dakle, ja tvrdim da ti podsticaji nisu usmereni samo kao prema seljaku i da treba još više izdvajati i da dizanjem tih podsticaja će sve više ljudi dolaziti, shvatiti da imaju neku šansu da zarade, ali mislim da bez prerađivačke industrije ne možemo samo na poljoprivrednoj proizvodnji. Jeste čuli treći put, prerađivačka. Isključivo poljoprivredne zemlje su siromašne zemlje, to je svugde praktično. Ali laički vas pitam, pošto se ja u to ne razumem, ja sam pričala o nekom drugom konceptu i očigledno ja ovde ne razumem se u ovo o čemu vas dvojica pričate i vrlo mi je interesantno da naučim. Šta se dešava kad ja gledam na dnevniku, recimo,
ne znam, proizvođač, nije bitno koji je, proizveo 100 tona malina i zbog loše otkupne cene je bacio. E, sad vi meni to... Prvo blokirao put, Verica. Ajde, Vasi, prvo blokira put. Pa sve jedno, bilo kod vas dvojica. Svi čekamo sezonu na putevima malinara. Mene to interesuje, da. Pa evo, evo ću te ja. Kako taj da prezimo? Sad ću vam ja reći. Znači, u Belgiji poljoprivrednik ima 300 evra po hektaru subvencije. Za krompir to nije neka mega suma, zna to da budi do 500 evra. Neki više. Ima, ali neki više. Ima jeftinije kredite. S 1% kamate ili niže. Ima jeftinije gorivo i jeftinije repromaterijal. Gorivo u Belgiji konkretno ne, ćemo da budemo da pričamo istinu, ali neke druge stvari da. Dakle, on može da, on tamo proizvodi krompir sa kreditiranom proizvodnjom, po najpovoljnijim uslovima, sa jeftinijim inputima. Ima tržište. Ima tržište, jer ima belgijski lanac koji će doći, koji će kupiti baš od njega. I platiti mu odmah, a ne posle godinu dana. Tako je, platit mu 20 euro centi po kilogramu krompira i on će tu biti na nuli, ali će to izdržati na neki način. Naš poljoprivrednik, a sve to zbog, ja sam realan, znači ja pričam ono kao što jeste, zbog sporazuma koje je ova zemlja potpisala, SSP, potpisuje gospodin Đelić, koji je ekonomista, pre koliko ima, 6-7 godina. A parafirao pre njega Koštunica. Parafirao Koštunica. Znači, tada narodu je to predstavljeno kao zemlja Dembelija, Evropska unija, da ćemo mi ući, otvorit ćemo granice, ukinuti carine i sve će biti sjajno. Ali nije sve sjajno, jer onda oni uvoze krompir za 20 euro centi. Mi ne možemo da ga izvozimo više za Rumuniju i Bugarsku, koje su naše tradicionalne tržišta, jer su sad to mesto zauzeli Holanđani. I kao što ja često kažem, kada magarca na svadbu zovu, tamo ili vode ili drva nema, to je rumunska narodna poslovica, i onda šta će taj naš poljoprivrednik koji je proizveo taj krompir najbolje što je mogao, najefikasnije što je mogao, ali jednostavno za taj krompir nema mesta jer su ga ovi uvezli. Ko je kriv za to? Pa krivo, ajte ko, ajte vi jeste meni ko. Ja pitam, ja pitam. Šta će sad radi? Evo, mislim, kažem opet, ja nisam političar, ali sam realan. Evo, u Čačku. Pa primer krompira, ajte recimo kažem. Evo, u Čačku. Znači, ovi naši ne smeju da uvedu carine Evropske unije. Ne smeju to da urade. Ograničeni su mnogobrojni sporazuma koji su potpisani, koji su vrlo ograničavajući. Znači, kad bi smo mi sad hteli da uvedemo carine Evropske unije, da promenimo celu tu politiku, to bi tražilo zaokret za 180 stepeni u celoj Srbiji. I to nije realno. Znači, nema nade za... Pa, nada. Ajde sad onda, može da bude, kao što ja kažem, ili. Znači, ili našima dajte sve što ima Belgijanac, i još malo pride, ili, ajte da vidimo na koji način da sprečamo Belgijanca. I to važi za sve. To važi čak i za Severnu Albaniju. Imamo na vezi nekoga, a ovaj čovjek nam treba. Kod Belgijanca, kod Belgijanac ima od koga da uzme. Dakle, ima moćnu privredu, ima odakle da izgleda za poljoprivredu. Pa eto, i to je žao stačno. Imamo na vezi čovjeka koji nam baš treba za ovaj razgovor. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Poštovanje također, Miloš Gajčka je telefona. Htio bih da pozdravim sve vas u studiju i smatram da ste doveli adekvatne goste za ovu temu. Ne, hvala. A vi ste, koliko sam razumela, vi se bavite upravo povratkom mladih na selo, je li tako? Da, da, da. Hvala vam što ste pozvali. Ajde, pomozite nam da dođemo do realnog zaključka. Pa znate šta, realan zaključak je... Da i država i kroz razne donacije mogu i infrastruktura i sve ostalo, znači da se popravi, što smo kroz neke projekte pokušali da uradimo i uspeli smo to u malom delu, ali s tim da... Kakvi su to projekte? Šta ste radili? Da se dosta toga uradi. Sad sam htio da kažem još... Sve može da se uradi, jasno. Sve može da se uradi uz pomoć države. U većini, mi se nalazimo u Šumadiji, ovdje su male parcele, znači ljudi nemaju mnogo veliki objem zemlje, ali udruživanjem i nastupanjem zajedno na tržištu može da se dođe do rezultata. To smo razumeli i to smo i negdje zaključili već. Recite mi, vi ste iz udruženja za povratak mladih na selo. Sam dobro razumela kolege iz Režije? Nevladina organizacija NAKA za ostanak i opstanak mladih na selu. Koliko ima članova koji zaista žive na selu i imaju te svoje male parcele? Pa dosta njih. Recimo da u mestu u kom se mi nalazimo ima oko 100 članova. Mi smo mlada organizacija koja je 2015. Nastala sa ciljem da zadrži mlade na selu i da se poveća... Šta ste ponudili mladima da bi ostali? Šta to mladi na selu traže? Šta im je nedostajalo? Pa ste mi pomogli da bi oni ostali? Pa već
svega, infrastruktura je veoma loša. Evo, sada smo, zadnji projekat koji smo radili, radili smo dečiji vrtić koji nema adekvatne sprave za, za igru. Radili smo posumljavanje jednog dela za zaštitu životne sredine i tako dalje. Imamo još dosta toga što smo uradili. A da li je svako od njih samostalan ili živi u zajednici sa više generacije? Govorimo o mladima. Pa, u selima je većinom su u zajednicama. Znači, još da, li nemaju, da li nemaju para za kuću ili im je lakše da funkcionišu sa tri generacije? Pa iskreno, rečeno, i ekonomska situacija je malo lošija, tako da, ne mogu da se osamostale tako lako. Jasno. Jasno. Hvala vam puno što ste se javili. E, dakle, ja bih sad na ovo još samo dodala. Cena kuće. Moram zbog Verice da, da ovo pomenem. Ovo nije samo okolina Beograda. Nemojte da mislite da tako. Požega. Kuće i 34 ara, 4.500. Ražanj. Kuće i 16 ari, 5.000. Niš. Kuće i 70 ari, nevjerovatno 8.000. Pa to je polovan auto. Smederevska Palanka, kuće je 90 ari, 8.800 i tako dalje i tako dalje. I onda idemo do kuća plus traktor plus 220 ari Blace. Dakle, nije Stara planina. Pa i da je Stara planina, šta? Dobro, ona je nedostupna i nema taj centar. Govorimo o zdravstvu, vrtićima, o školi. Znači, Blace ima svoje prednosti. 40.000 evra. Kuća, traktor, 220 ari. Pa dobro, meni ti podaci uopšte ne raduju. Ali čekaj, šta bi u gradu kupio za 40.000? Ali zar nije logično da svi težimo da bude što skuplja cena nekretnine svuda u Srbiji? Ceo bubble, financijska kriza u svetu je nastala zbog cene nekretnine u Americi, zato što svi žele da cena nekretnine bude što skuplje. Nama ide u prilog da raste cena kuće, da raste cena zemljišta, da će onda poljoprivrednici moći da podignu veće kredite. Ako u Nemačkoj košta 80.000 evra hektar jedan zemljišta, on tamo s 5 hektara može da povuče sredstava od banke za 400.000 evra. Jer garantuje svojim jednim hektarom, garantuje koliko hoćeš. Ako od nas 5 hektara tamo u Šumadiju ne može da povuče kredit od 10.000 evra da kupi novi traktor. Znači, mi želimo, a to je sve opet tržište i potražnje. Niko ne želi da živi u Blacu, niko ne želi da živi u nekim drugim mestima, bez brige, sve. Baš ovdje čuje u studiju neko, sve je sve pod kontrolom, neka buka. Dakle, realno, niko ne želi da živi u tim mestima i zbog toga je ta cena niska. Ja ne kažem da je sve loše, što kaže gospodin Rističević, pesimizam i tako dalje. E sad moram da pitam Rističević. Ima pomaka, ima. Znači, realno, imali smo konkurs ministarstva, pazite, realno, ministarstva poljoprivrede koje se tiče nabavke traktora za voćarsko, povrtarske traktore. Sjajan konkurs. Jer ima neko da nije dobio. Je li ima neko da nije dobio? Ne znam, 1700 njih je. Ima koji ima još neisplaćeno, ali većini je isplaćeno toga. Pa onda recimo konkurs za mlade poljoprivrednike, ima i toga. Znači, ko će ti inače u gradu, kad ti radiš, hoćeš da budeš obućar u gradu? Da li će ti neko dati za tvoje mašine 7000 evra? Neće. Šta je novina bila kod konkursa? Ima, ja ću da kažem, nije sve ni crno, ali nije sve ni belo. Ima, ali šta je, ali nije realnost da će sada masa ljudi da krene da se vraća u selo. Sve im date pare. Evo prave korake. Pa njena čerka je otišla korak dalje. Pa nije, to je lepa priča. Pa jeste, kosma je korak dalje. Ali ima, ima. To je ovo što sam rekla na početku. Pola, pola. Ne daje se otkaz u gradu. To nije prava slika srpskog sela. Naravno da nije. Zašto vi mislite? Zašto vi mislite da na selu treba žive samo isključivo seljači? Ja se zalažem da živim mješovito stanovništvo. Osobno mešovita gazdinstva da budu. To je samo stvar izraza. Treba da dođu neki penzioneri, jer to je jeftinije, nešto jeftinije živa. Penzioneri. Oni su željni. Zaželali se i željni. Neka ima neku okućnicu, poslije njega će doći neki drugi njegov naslednik i tako dalje. 250.000 starijih ljudi nema penziju. Ne ima malu penziju. Nema penziju. Zar nije za njega bolja ova varijanta koja se pojavila nenaseljenih kuća u kojim oni mogu da imaju baš. Da gurnete. Ti kažeš 21. Ali gledaj, neće niko nikoga da gura. Ali 21. vek je, složili smo se. Ne treba pričati o gladi, složili smo se. Da li glad postoji? Sami ljudi treba da biraju gde god oni hoće da žive. Naravno. Ali ako bi im neko dao izbor. Dajte mu gaz, dajte mu struju, dajte mu put tamo u Surdulici, pa će onda živjeti u Surdulici. Evo, ja nemam put u mojej ulici. Sve okolne ulice su asfaltirane, kod mene su džambe. Pa vam se to sviđa? Pa ne, sviđa mi se, ali mi je lepše da živim. Meni ne bi bilo, ja volim imam put. Ona i sve budi u vas, kralja Petra otišla tamo. Ali 100 metara.
Pa ta lepota koju ja tu imam, šta mi je teško tih 100 metara džambi? Ali 100 metara ali, asfalta bi vam lepo došlo. Naravno, ali ja mogu da kažem, da bi, okolo da su ne... svi, sve ulice oko mojih su asfaltirane. A 15 km samo, do Vaković, to mora da ideš kodom do Ljubovije. Samo moja ulica nije asfaltirana. Dobro, pa? Pa, ja ću sada da vrištim, pa doći će na red moja. Da, vi navodite na taj primjer Ljubovije. Ja bih što da kažem, ja bih volio da odemo, da odemo u Ministarstvo financije i da proverimo, razumiješ, koliko je ta Ljubovija, recimo, dobila i potrošila novca za razne projekte i koliko je trebalo. Da, trebalo je to. Ja ću vam navesti primjer, čini mi se, hladnjače između Ivanjice i hladnjače koja se pravila u Novog Slankamena, na izlazu iz Novog Slankamena. Dobro. Dakle, u isto vreme... Voće Rinđije što je pravilo. Ne, to je Zeze Slankamenka. A Zeze Slankamenka? Da. Ovo, izvinjam se, U isto vreme su iz istog programa pravljene obadve. Dakle, ova u Slankamenu, pored te, nikla je još jedna. A ova između Ivanjice i Arilja, a ja mislim u Prilika. Dobro. Nešto. Oni su, po istom programu, na određen način država subvencionisala sa 60% i više i tako dalje. I ovi koji su imali interes da kroz tu hladnjaču da čuvaju malinu, da budu faktor na tržištu, pošto imala pozamašni kapacitet, oni su je prodali. Dakle, u tom podržavanju poljoprivrede treba voditi računa da to ne može se otući. To treba bude kontrola, stroga. Ali ukoliko imaš i društvene okolnosti, ukoliko neko, kao neka elita, ima u svojoj pesmi, kaže, smrade sa farme smo pustili u parlament. Dakle, ukoliko vi imate u društvu jednu grupu ljudi koja nije zanemarljiva, koja sebe naziva drugom Srbijom, koja smatra da tamo neko ko je na farmi može da bude tako smrad i tako dalje, na određen način ga diskriminišete. I onda kad uzmete... Pa to je ovo što najveća, je Verista rekao, oni su uvreda, došli, recimo, neki kompleksi najveća, postoje. Najveća uvreda u gradu je reći nekome i seljaku, seljačinu i tako dalje. Dakle, dok se i taj moment iz društva ne otkloni, da nije baš zgodno koristi govor mržnje, dakle, po nekoj staleškoj osnovi vređate ljude. Kad budete kao u Sloveniji imali, recimo Slovenija ima zbor i savjet, je li tako, parlamentu. Da. I u ovom gornjem domu imaju pravo veta. Obavezno moraju na među 30, moraju dvojica da budu kmetovi. Oni kažu kmetovi, kod nas bi to bilo, negdje bilo farmeri, kod nas seljaci, poljoprivrednici i tako dalje. Kad bude imali takvu neku vrstu zaštite, ja verujem da ćemo ići napred. Mi smo imali problemi sa SSP-om, ali mi SSP ne možemo da pokvarimo. Jeste bio nepovoljan, ne toliko što je potpisan. Zašto su 5 godina ništa nije rađeno da se konkurentnost poljoprivrede poboljša, da se taj nedostatak zaštite, da se nečim nadomesti. Dakle, apsolutno ništa nije rađeno. Skinuta je ograda sa dvorišta. On je nepovoljan, pa nepovoljan. A da, on je nepovoljan. Da, imamo nekoga na vezi, ja bih dala još jedno. Ima gde i dobar. Da, imam gde je dobar, recimo, mi ne možda žrtvujemo sad s obzirom da imamo suficice Italiju. S obzirom da smo veoma blizu pa, sa Nemačkom. Ja moram da vas zamolim, pošto malo vremena imamo još jednog gledalca. Dobar dan, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Jovana sam u programu. Jeste, izvolite. E, samo sam htela da pitam Marjanovića, htela sam nešto s njim. Dobro. Mislim, ja se slažem s njim. Da. To on kaže. Mislim, jeste na selu, nije na selu loše živeti. Ali treba biti rob na selu da bi mogao nešto da stvoriš. Vi živite ceo život na selu, pretpostavljam to. Ceo život na selu i muž mi je radio u Željezari i ceo život smo živjeli na selu. Treba da budeš rob da bi nešto mogao da stvoriš. Pa jeste stvorili nešto? Pa eto, stvorili smo i muž izgubio zdravlje 54 godine. A šta ste stvorili? Pa šta smo stvorili? Malo kuće, malo... Dok si taman kupio neke mašine i nešto... Ti si izgubio zdravlje. Ali da li imate decu, možda intimno pitanje, ali moram da vas pitam. Pa, čerka mi je umrala 26 godina. I nema kome sada to imanje da... Pa ja i nemam neko veliko imanje, zato i kažem, radili smo i pod Kiriju i napola i on je radio u Željezaru i svašta, ali samo sam htela jedno da kažem. Recite. To je najgore to. Šta? Što proizvedeš i to što proizvedemo. Da. Da možemo negde da prodamo. Jasne. Nego i ove ladnjače što ima, odneseš u jednu ladnjaču, ona i neće da otkupi. Odneseš u drugu, ne odgovara. Pa ti kupi to voće, nije važno po kojoj ceni, ali važno da ga otkupiš. Ako je prva klasa, ti pravi to. Ako je druga klasa, pravi drugu cenu. A ne odneseš na jedno mesto, na drugu i koliko je narod prosipao po šančevima i breskve i jabuke i svašta. Nemoš kome da ga prodaš. Sve to džabi, blatili bi se mladi, ali... Znam.
Jasno, jasno. Hvala vam puno što ste se javili. Razumeli smo, pošto imamo samo još 4 minuta do kraja, da ne završimo nikako sa pesimizmom, jer stvarno nema razloga, ne vidim razlog. Čak ni iz najvećih kritika postoji kritika. Što pesimizm treba biti samo realizam. Evo ovako, Verice, koliko košta, pomenuli ste nekog dizajnera namještaja, ja se ne razumem. Đorđe. Đorđeti. Đorđeti. Dakle, koliko košta recimo jedna njegova stolica? Mnogo. Može da košta i 4.000, 5.000 i 10.000. Gajanje koza i proizvodnja sira, treba vam 10 grla, 200 evra. Znam da nije za poređenje. Gajanje malina 500 sadnica, 2.500 evra. Gajanje voća 100 do 300 evra po aru. Seoski turizam 5.000 evra, to je ta stolica. Ko je to radio ta računica? Pa taj ko kupuje tu stolicu, taj ne razmišlja o tome. Tako da tome selo ne pada na pamet. Stolica će da izađe iz mode, ali ako čuvanje pčela treba, to su, ne znam, 4 košnice, 600 evra, ali tu treba mnogo znanja, ajde da ne ulazimo u to. Ja bih samo htjela kratko, vrlo kratko da kažem nešto. Ovdje sam, ja sam došla sa jednom pričom i hvala i gostima koji, sve ovo o čemu oni pričaju, ja to vrlo dobro znam. Ja znam koje probleme seljaci imaju jer ja zaista pratim to i slušam o tome. Neke stvari su mi nejasne. Koliko puta sam u euforiji svojoj kad znam da je seljak dao tamo neki supermarket nesretnik robu pa mu gospodin milijarder nije isplatio 2 godine i neće da mu isplati nikada, verovatno. I zato ne želim da ulazim u te priče jer onda poludim. Ali htela sam drugu stvar da kažem, potpuno nezavisno od ovoga o čemu vi pričate. Da ako imamo porodicu sa 2 dece koja ima njih 2 po 300 eura, to je 600 eura. I trebaju da plaćaju, da recimo kupe stan jednosoban za 40.000 pod uslovom da mogu da podignu kredit. Onda je mnogo bolje da podignu kredit. Da kupe u okolini Beograda, o tome sam pričala, kuće od 100 kvadrata sa velikim dvorištem, da im deca rastu u prirodi, da idu u seosku školu, ne moraju da idu u školu u Beogradu. Može seoska škola da bude 5 puta bolja od one u Beogradu. Deca ovog gospodina o kome sam vam pričala komponuju, sviraju klavir, pišu. I pritom znaju sve o kozama. I pritom znaju ne samo sve o kozama. I pritom jedu zdravu hranu. I pritom šetaju. Ja sam o tom segmentu pričala. Vi govorite o zbiljnim stvarima. Imamo još 2 minuta. Ako može, ako kad bude svaka, ne svaka, ali makar da 10 porodica u selu, da može čovjek da svoju gospođi kupi vaš model od poljoprivrede. Može, od poljoprivrede. E pa onda, dobro. Može, ne može neki drugi dizajner, ali moj može. Dobro, ali da se žena obuče lepo. Može, da, naravno. Ljudi treba da žive lepo. Samo lepim životom mi možemo da ih pratimo. Naravno, ja sam za lep život, hvala Bogu. Marijane, moramo na vama da završavamo. Vaša je zadnja. Pa ne verujem. Ja verujem da ćete vi organizati još emisija. Mislim da treba spojiti lepo i korisno i mislim da bi treba dati šansu da žive i rade na selu. I s tim u vezi i dalje ću se zalagati da ta prerađivačka industrija dođe što bliže i da ono što je nekad bio navodno hendipek u komunističkim vremenima, ta mešovita, mala poljoprivredna gazdinstva steknu šansu, jer mislim da od preko 6.000 poljoprivrednih gazdinstva najmanje je polovina tog tipa i da ćemo na takav način i zadržati stanovništvo, sprečiti dalje odlivanje, a da ćemo steći priliku da se neki iz raznih razloga vrate, će se vrati možda neki koji će starati u životne sredine itd. Hvala vam puno, upravo ste, pravit ćemo još emisija na ovu temu. Vi nastavite da zovete 2 knjige iz izdavačke kuće Laguna koje se baš bave time kako početi, kako razviti biznis, u poklon za vas. Dakle, izdavačka kuća Laguna, svi mogući savjeti o tome kako se počinje, gde možete da očekujete pomoć, a gde su rizici, pozovite Happy televiziju, dobit ćete knjige na poklon. Hvala vam još jedno. Hvala vam. Bilo je divno razgovarati s vama. Slušati vas.